Dobar dan, dobrodošli ovo nedeljno popodne. Dobar dan, devojke. Nadam se da ste dobro, da ste dobro raspoložene. Ja sam danas nešto baš dobro raspoložena, lepo se osjećam. Obukao mi deki crvenu aljinu, vidi kako se vam sve da puca. Malo mi dugačko ovo. Inače, ne znam za vas, ali vi imate problem, evo ja imam to malo veće grudi, pa onda kada imam neku ogrlicu, sve se nešto tu uvlači. Užasno mrzim ogrlice. A volim one, kada imam one dugačke onako, pa da vise. Međutim, ja to kad kupim, to se sve ovako uvuče ovde i onda stoji jedna kanap tu i ništa. Eto, toliko o mojim grudima. Današnja tema je opet način izražavanja. Inspirisana sam u stvari bila razgovorom sa svojim urednicama, sa Milijanom i sa Emilijom. Pričali smo o tome kako možete sve raditi na sebi. Mislim da smo u ovoj emisiji dali pa bar 20 načina kako možete sve da radite na sebi. Jedan od načina vam verovatno neće zvučati tako nepoznato i teško, a u stvari je vrlo teško, naročito ako je smisleno i ako je iskreno. Jel pišete poruke? Ono, SMS-ovi i to. A jel pišete nekome poruke rukom na papiru? Vi da, stvarno? Kome? Mom Canetu. Cane je vaš muž? Partner, dobro, dečko. To se zove dečko još uvijek. Vi ste dečko i devojka. Da, i ja to radim. Ja obožavam da pišem svom mužu poruke, pa mu onda stavim u novčanik. Nažalost, novčanik najmanje otvara, pa kad vidi posle godinu dana u fazonu šta je ovo žujza, ja si mislim, batice, vidi se da ti ne plaćaš ništa, sve samo ja. U smislu, on ne voli da idu shopping, samo ja bacam pare. Pisanje je ono što je izuzetno važno za naše izražavanje. Nekada smo učili lepo pisanje. U školi je čak postojao nekada predmet lepo pisanje, ne samo ono kako to izgleda, kako su to litografije ili kako su to nešto, nego lepo pisanje u smislu izražavanja, kako da izrazite svoje misli. Danas imamo neke prečice koje se zovu emoji, koje se zovu neki gifovi i tako dalje. Međutim, ja ipak i dalje više volim da napišem kako se osjećam. I dalje volim da koristim olovku i papir, kao što volim da koristim knjige u štampanoj formi. I tako smo mi pričajući o tome malo googlala i došli smo do jednog gospodina koji se zove profesor dr. Darko Tadić. Tadić, izvinjavam se, izvolite. Darko, ovde kod mene, da vas vide ove mlade dame, poštovanje, dobrodošli. Jeste li dobro? Odlično. Se dobro osjećate danas? Odlično. Šta je to tačno terapija pisanjem? Hoćemo danas o tome da pričamo. Terapija pisanjem je jedna izvanredna metoda samopomoći koja nam pomaže da lakše prebrodimo svakodnevne životne probleme, a i neke teže traume. Molim vas, sedite do mene, molim vas, gospodine. Darko, vi ste profesor kreativnog i terapijskog pisanja. Šta je to tačno? Kreativno pisanje je nešto što inače predajem na fakultetu studentima. Na kom fakultetu? Na univerzitetu u Banja Luci, Aperon univerzitet i na visokoj školi ICEPS u Beogradu. Dobro. I tu i komunikaciji pisanje predajem. A terapijsko pisanje je zapravo nešto što sam otkrio pre jedno 10 godina. Kako? Tako što sam sasvim slučajno nešto istraživao na temu psihologije i pisanja i došao do jednog čoveka koji se zove James Pennebaker, on je klinički psiholog u Americi, koji je napravio jedan svoj sistem koji se zove izraženo pisanje. Onda sam u stvari shvatio da sam ja celog života, pišući razne stvari u svom životu, zapravo sam sebi pravio terapiju. Stvarno? Tako je. A onda kad sam shvatio da je taj čovjek to napravio u sistemu jednom, onda sam shvatio da mogu da spojim moje kreativno pisanje, znači i vežbe koje radim sa đacima i polaznicima radionica, i sa njegovim nekim metodama, i to sam spojio jedan sistem i nazvao ga terapijsko pisanje i ponudio ljudima koji žele da se time bave. Je li ima ljudi koji žele time da se bave? Ima, mogu da vam kažem. Čak ovo ste lepo napravili u uvodu u ovo doba TikToka i svih mogućih vizualnih sadržaja. Ljudi se zaista pišu, što je interesantno. Kako god mi to sad ovako, možda ne kao nekada, recimo kad su se pisala pisma, pa kad smo zaljubljeni pišemo pisma ili dnevnik i tako dalje, ali još uvijek se to radi. Znači i ljudi, ono što je važno da kažemo, znači ne moraju ljudi da budu pisci da bi se bavili terapijskim pisanjem. E, to je važno da sad to, pošto je obično kada ljudi misle da je terapijsko pisanje povezano sa nečim što je kao pisanje umetničko, nekog umetničkog dela. Mislim, što je istina, možete posle to možda i unovčiti ako valja čemu, je li tako? Naravno, naravno, naravno. Možda su otkrili talenti. Tako je, neki su unovčili.
lepo pisanje je nekada bio stvarno predmet u školi. Ja se sećam kad smo mi bili klinci, sastavi su morali da imaju određene stilske figure, sintakse morala se ispoštuje u pravopisu, da ne pričamo, ali gramatici i tako dalje i tako dalje. Nekako smo izašli iz tih okvira, čini mi se danas, da je sve postalo da što brže, što više kažem. Da, sa jedne strane u pravu ste, praktično ovi novi mediji i nove tehnologije su zapravo uništili ono pisanje u klasičnom smislu te reči. I sada, ali ipak ljudi dolaze recimo na kreativno pisanje. To je to što ste rekli, to je najbliže. To je zanat, uči se zanat kako se piše. Pisanje priče, eseja, pesama i tako dalje, to je jedno. Ali terapijsko pisanje je dakle namenjeno svima. Znači, pisanje je samo metod, kako bih rekao, spoj uma i ruke koje to prenosi na papir. Sećate se kad smo bili studenti i đaci, mi smo sve što najvažnije prepisivali iz udžbenika na papir. Tako je, ja sam tako učila, to mi je bilo najlakše. Tako je, ja isto tako. I onda sam shvatio da je to zapravo zašto je to dobro. Ne samo što vas fokusira, dok pišete, vi čistite misli i emocije, nego vam prosto fokusira pažnju, jer onog trenutka kad vi pišete, vi samo na to mislite. Recimo, pišete o nekom traumatičnom događaju koji ste imali, nesreća ljubav, loš brak, ne znam ovo, ono što god daje, pa i sreća, naravno. I vas to fokusira zapravo i onda vremenom, preko 200 kliničkih studija je urađeno da se i pokazalo da terapijsko pisanje kao takvo radi. Znači, da ima efekte. Šta radi? Znači, vremenom nam unosi mir, znači smiruje emocije, izoštrava takozvani fokus. Znači, ima i kognitivna i emotivna poboljšanja. I prosto vas, kako da kažem, pročišćava. Kao mentalna higijena. Pa dobro, to je kao psihoterapija, samo sa samim sobom. Pa recimo, na neki način. Da, ja volim da kažem zapravo i da to odmah razjasnimo. Znači, praktično to nije psihoterapija. Jasno mi, ali može da vam pomoći. Ali jeste vrsta self-helpa. E, to je ključ. Pa dobro, da, psihoterapija jeste također pomoć za vašu psihu, ali od nekog drugog. Ali ovako vi možete puno se... Da li se s vremenom ljudi koji su... Ajde, priznajte, kad ste posljednji put nešto malo više napisali od potpisa na čeku ili u banci i to. Pišete? Vrlo malo ljudi piše danas. Jedino što pišu, to vidim, a vezano za terapijsko pisanje, i to odmah ljudi razumeju, to je dnevnik. Stvarno, pišu dnevnik? Da, pišu i dalje dnevnik. Dosta ljudi piše, što je za divno čudo. To sam otkrio kad sam počeo da kontaktiram s ljudima koji su tražili da se upišu kod mene na radionice, zapravo i da vidiš. I onda sam shvatio da stvarno ljudi pišu. E sad, kod terapijskog pisanja dnevnik je, kako bih rekao, tako koncipiran da je pun vežbi nekih terapijskih. Dobro. Ali čak nam koristi i da pišemo običan dnevnik, što osjećamo, mislimo svaki dan, može da pomogne. Mnogi ljudi su počeli u toku karantina da pišu, to im je nekako bio stres relief. Da. A i da ubiju vreme. Mislim, imali smo toliko vremena, nismo znali šta ćemo s vremenom. Posle tolike godine nismo znali šta ćemo zapravo s vremenom. Kad su ostali sami zatvoreni, onda su morali da se povežu sa sobom. Ja to uvek kažem. Znači, pa sad na silu, nažalost. Nesrećne neke okolosti, karantin, zatvaranje. Ali zapravo, terapijsko pisanje je fantastičan način da se ljudi povežu sami sa sobom. Na prvom mestu, da razumeju sebe, znači da istraže gde su, ko su bili, gde idu, kuda idu. I prosto, ne samo što poboljšava lični rad, nego i odnose s drugim ljudima. Ja ću da pročitam jedan vaš citat, ili nemate ništa protiv. Može. Najvažnija priča života koju treba da ispričaš je priča o tebi. Ljudi koji provode vreme pažljivo pišući o sebi postaju srećniji. Manje anksiozni i depresivni i fizički zdraviji. To je zato što razmišljanje o tome odakle smo došli, ko smo i kuda idemo, pomaže da osmislimo jednostavniji i korisniji put kroz život. Ovo je toliko tačno, zato što svaki put kada sam napisala pismo, ali doslovno pismo svom detetu, svom partneru, samoj sebi, bila sam nekako rasterećenija, ne znam kako to da kažem. Kažu ljudi da kada imaš neku misao i kada je napišeš, ne kada je upišeš u telefon, nego je fizički napišeš, pa je pročitaš, ako je loša energija, loša emocija, loša misao, naprosto je osvestiš i svestan si toga da treba da pustiš od sebe. Još ako je zapališ pa je baciš od sebe, to je još i najidealnije. To je odlično. Čak ima i ta opcija, naravno. I to može, jel da? Apsolutno. To je onako mali, kako da kaže, jedan mini ritual koji nam pomaže da tu pročistimo tu emociju. Recimo, negativna pisma koje izbacimo iz sebe u obliku pisma, pocepamo, bacimo, spalimo, zakopamo u bašti, što god. I sam taj čin još doda težinu, znači da se oslobodimo. Ja
uvek volim da kažem, koliko rekli ste pisma, pisma su fantastična stvar, sebi ili drugima, zato što praktično mi smo često zaglavljeni u prošlosti. Znate ono, neraščićeni emotivni odnosi, svašta nešto, ali najčešće to. I sve dok to ne pustimo, zapravo mi ne možemo da idemo dalje. Znači, stalno se bavimo. Ja uvek volim da kažem ljudi koji su se zaglavili u bivšim brakovima, partnerima i tako dalje. Ja im kažem, oni vas još uvek kontrolišu iz daljine. Dok god i mislite o njima. Znači, stalno nešto se ljuti, stalno nešto vas petljaju nešto oko vas. Znači, jednom kad se njima raspišete, e sad, vrlo važno da se kaže da u terapijskom pisanju ta pisma se, recimo, nikad ne šalje. Ne šalje. A je li ono što pišete kao suočavanje sa samim sobom, je li treba pročitati? Treba. Treba, treba, da. Dobro. I vi, kad to pročitate, ne samo što se emotivno rasteretite, nego najčešće dođete do nekih širih uvida zašto je to sve tako, ko su ti ljudi, gde ste vi tu, kako je to mesto i to mnogo pomaže. Pomaže da pustite te ljude da odu, konačno, iz vaše života. Jel možemo dovedemo jednu damu još? Apsolutno. Da. U ovoj moje emisiji toliko sam divnih ljudi upoznala radeći ovo što radim. Eto, ona, to je jedna stvar od stvari na koje sam izuzetno zahvalna. Upoznala sam zaista mnogo lepih ljudi, upoznala sam i sebe, naučila sam da radim nešto drugo, naučila sam da mogu nešto drugo, osim da pevam i da igram i zlo ne mislim. Uglavnom ni sad zlo ne mislim, ali zato ne pevam i ne igram, nego mi onako mozak brzo radi. Jedna od stvarno divnih dama koje sam imala prilike ovde da upoznam i sa kojom puno sarađujem, jer ona stvarno ima šta da kaže na sve teme. Vrlo elokventna, pa brate, lepo mi izgleda, pa volim da mi se slika u emisiji Biljana Ćulafić. Molim vas, je veliki aplauz. Vidi kako si lepa. Prelepa si, stvarno. Ali ja i što si lepa, nego si prepametna i preiskusna. Jesi ti upoznata sa Darkovim metodom samopomoć? Jesam, upoznata sam i tekako i vrlo sam često kod njega gost u njegove emisiji gde intervjuiše ljude o raznim temama. Ajde, sedi, ja se nadam da ću možda ja da budem intervjuisana nekad. Možda profesor ne bi rekao da imam šta da kažem, ali profesore, ja sam bila 89. godine proglašena za najboljeg čitaoca grada Beograda. Apsolutno. Tako da sam mnogo čitala i volim da pišem. Meni je pisanje baš onako, plemenito mi je to. Jel ti pišeš? Da. Osim onih agendi šta treba da radiš sutra, preko sutra, nakon sutra, ili pišeš? Da, pišem. Šta pišeš? Pišem kratke eseje. Dođem do nekog uvida i onda imam potrebu da to iskomuniciram tako što pišem, ali ja to ne pišem kao neki dnevnik, nego javno pišem na mojoj stranici Facebook i na mojoj Instagram stranici. Ali pišeš fizički, rukom i olovkom? Ja moram da kažem da ne pišem zato što sam levoruka rođena, a naučena sam da pišem desnom rukom i da mi je naporno pisanje kao tako. Ja sam od onih koje brže kuca na mašini i brže tipka na telefonu nego što piše. Stvarno? Da. Ali bilo bi dobro za nju da piše rukom, ili da? Pa ja mislim da ona piše rukom, nego neće da kaže. Šalim se, ali napisala knjigu. Napisala je, sad piše drugu, koliko ja znam, je li tako? Pa, napisala sam tri, a ovo je sad četvrta, da. Da. Ali dobro, Biljo. Ok. Jesi ti slažeš s tim da mi puno toga možemo da pomognemo sebi? Nekako, svi kupujemo te knjige o samopomoći, a zapravo kontam da su te knjige i nastale tako što su neki ljudi koji su imali neki problem u životu pisali svoje misli, zapisivali, analizirali ih i nešto nam preporučili šta bismo trebali, ne bismo trebali. Meni to tako često deluje kada čitam neke knjige. Da, pa eto, s obzirom da sam radila u školi kao pedagog, samo pisanje jako ubrzava memorijske tokove. Dakle, mi zaista prepisivanjem, zapisivanjem, promišljanjem o nečemu i zapisivanjem toga bolje učimo. U psihoterapiji se dosta koristi pisanje, pošto se ja dosta bavim traumama. Recimo, interesantno je to ako želimo da dođemo u kontakt sa našim ranjenim detetom, sa detetom senke, kako se već zove, onda obično pismo pišemo desnom rukom, zato što se smatra da je naša dominantna strana ona koja je racionalna. Dobro, muška strana je desna, ali tako, a leva je ženska, koliko ja znam. Da, ali u koju koristimo, već je tu uobičajeno i onda ne ulažemo dodatni napor da bi pisali. Dobro.
ali kada odgovaramo iz nesvesno, kao dete, kao, znači, kad koristimo neku našu, da kažem, potisnutu drugu stranu, onda odgovaramo nedominantnom rukom. Jako interesantno šta možemo mi dobiti našom nedominantnom rukom, kakav odgovor možemo dobiti. Stvarno? Da, ljudi se jako iznenade šta tu saznaju o sebi. Recimo, odatle crpimo materijal za dalje psihoterapijski rad. Tako da, isprobajte i to, ljudi, kako je sa desnom zapisati i kako s levom. Kad pišemo levom, nema cenzure, nema razmišljenja, zato što tu razmišljamo kako da ja to napišem, kako da napišem. Čekaj, ja imam supruga s kojim živim, koji je toliko lud, nenormalan, da smatra da je u stvari levoruk, levostran, jer šutira levom nogom, ne znam, a desnom piše. On je vežbao 2 godine da piše i levom i desnom rukom. I sad piše skoro po podjednako dobro. Da. On je verovatno ambidekster, što bi se rekao. Neverovatan čovek. Znači, toliko je bio uporan, pa je pisao, recimo, levom rukom kreće da piše: danas je Goca skuvala gulaš. Lena je došla iz škole, pisao je sastave, šta se dešavalo, i sve je pisao levom rukom. I onda kad uporediš levu i desnu stranu, razlikuje se rukopis, to je neverovatno. Kao dve različite osobe da pišu, to mi je bilo interesantno. Ja moram da priznam da nisam bila toliko ambiciozna to da probam, ali mu se divim zbog toga, jer mislim da je to ozbiljan napor da ti radi, da ti obe hemisfere nekako, kako bih rekla. Je li istina da je Tesla, Leonardo da Vinci je mogao da piše desnom, levom, i da završava, ne znam, da počne levom, da završava svoje misli desnom rukom. Da, tako kažu, da. Da, da, kažu da je bio, ne znam kako se taj fenomen zove, ali nije bitno, mogao je. Šta je važno pisati? Da li je važno pisati sve svoje misli i svašta što ti padne na pamet, ili kad sedneš, onda napraviš plan: e, danas bih voleo da pišem o tom i to. Ili naprosto čekaš kao na psihoterapiji, pa kreneš: ušto mi je danas bio težak dan, ili danas sam provjela lep dan. Je li to tako izgleda? Ne. Recimo, u terapijskom pisanju kao takvom, znači, postoji sistem vežbi. E, kako to izgleda? E sad, recimo, jedne vežbe su asocijativno pisanje. To je ono, pišemo sve što nam padne na pamet. To je kao neka vrsta poluautomatskog pisanja. Znači, 20 minuta traje vežba i za tih 20 minuta pišemo sve što nam padne na pamet. Onda idu analize. Znači, ne mora bude radnja, mogu stavim lokomotiva, autobus, noga, WC. Druga jedna vežba koja se zove konstrukcija priče, to je kad pravimo priču o nekom događaju, recimo. Pa je onda ispričamo u prvom, drugom i trećem licu. Znači, menjamo perspektive. To je takozvana moja zamenica. A, to je genijalno. I to je fantastično. Zato je ono kao u knjiženosti. To je mnogo teško. Jeste. Ljudi koji dožive neku traumu ili imaju nešto što žele da reše, oni obično prvo pišu u prvom licu, jer njima je to taj događaj da su oni akteri. Tako je. Kao i u knjiženosti, recimo. Ali to ima jednu manu što gledati svoje perspektive sad. Da, da. Ali treba biti do, moraš se izmestiti u tuđe oči. Tako je. Kad isti taj događaj prebacite, recimo, u treće lice, znači dobijete jednu potpuno objektivnu situaciju, jer sad su tu i drugi akteri prikazani objektivnije, jel? Iz drugog ugla. Iz drugog ugla. Znači, od jedan put vama se širi svest o toj priči i vi dobijate potpuno drugi jedan, ne samo emotivni, nego i saznajni koncept šta se tu zbiva. Ali, Darko, moram da vam kažem nešto, pa to moraš da budeš, mislim, ja kontam da to ipak ne može svako. Može, može. Može stvarno. Može, vrlo lako. Da, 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 da. To izgleda ovako sad kao nešto, ali vrlo lako. Ne, meni to izgleda vrlo teško, zato što pokušavam sad da zamislim sebe u ulozi nekoga ko treba da se izmesti iz svoje kože i da posmatra objektivno sebe i celu situaciju. Evo recimo situacija. Darko je danas došao kod Goce u studiju da priča o tome i tome. Dobro. To je treće lice. A drugo je kad ja kažem: ja sam danas došao kod Goce i došao i sreo i sreo. Da, da. Potpuno se, automatski se menja. Dovoljno je samo da se prebaci ista radnja u treće lice. Genijalno. Da, pa Goca, ti možeš i kod Darka krenuti na radionicu, pa će te on voditi. Ako krenem kod svih na radionice, ne znam kad ću stići ručak da skuvam i da pogledam ono moje dete, da joj nešto kažem. Je li decu treba učiti da pišu? Ja, apsolutno. Evo, Biljana ima super sistem sa kartama, ovim ljubavnim kartama. Da, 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 ljubavnim. Fenomenalno. Fenomenalno. Donosila mi ovde i neke plišane igračke, svašta mi donosila ovde. To je potpuno genijalno, da. Gde si to naučila ti? Pa ja sam čula za te asocijativne karte koje već postoje u svetu i svesna sam da slika isto kao i reči, tako i slike pokreću više od 1000 reči, isto tako emocija, i prosto videla sam to kod nekih drugih, pa sam onda smislila nešto što mene zanima, odnosno karte za traumu i stres i karte za ljubavne odnose. Dakle, konkretno ono čime se ja bavim.
A za lutke isto sam tako nešto usput videla, pa sam onda u stvari shvatila da to meni lično znači, da ja volim taj rad, jer je meni važno da ja budem stalno u kontaktu sa mojim unutrašnjim detetom. Jao, i to stalno spominjite, ja vas molim, oboje vas molim sada, da dešifrujete ljudima šta je to unutrašnje dete, zato što ogroman broj ljudi ne razume šta je to zapravo. Znači, mi spominjamo ovdje taj termin, meni je jasno, ali je važno da ga ljudi prepoznaju i da znaju šta je. Pa to je jedan deo naše ličnosti. Dobro, to nam je jasno, ali koji deo naše ličnosti? To je najstariji deo naše ličnosti. Dobro. To je onaj deo koji je od uvek bio sa nama. A kako da ga otkopaš? Pa recimo preko slika. Možete da pogledate slike kad ste bili deca i da izaberete neku koju posebno jako volite. I onda možete da pišete tom detetu, na primjer, i da mu se obratite i da kažeš: draga mala goco, kako si danas, jel ti u meni, da li te bole neka sećanja, da li ti treba pažnja, ja sam tu za tebe. A onda lepo uzmeš svojom levom rukicom i odgovoriš kao to dete. Naprimjer, to je jedan od načina. Da, evo, Darko, izvoli, ti si mnogo stručniji za to. Evo, da, ja moram da priznam, da, slažem se s ovom, evo, recimo, s ovom tvojim, kako će ga predstavljam, šta je unutrašnje dete. U terapijskom pisanju ima jedna vežba koja se zove pismo sebi u prošlosti. I recimo, odaberemo... Ja sve sebi rekao. Da, odaberemo sebe u nekih godinama, recimo 10, 15, 20, nevažno, koliko nam to, i napišemo sebi jedno pismo, znači ja pišem malom Darku od 15 godina, ali iz perspektive velikog Darka. Znači ja sad pišem, ali i ta pisma su najčešće jako ohrabrujuća. Time što ja ohrabrujem njega s 15 godina da bude jak, da pazi, da ne greši ko ja, da ovo, da ovo, da ono, ja u stvari imam jedan reverz i povratni efekt, jer ja sebe zapravo čistim i ojačam u ovim godinama. To je čudna jedna. Na prvi pogled izgleda kao ono... Da, izgleda, ljudi će misliti, šta priča ovaj, ali što ne probate, pa ništa nas ne, šta imate da izgubite? Kad se nama pojavljuje to dete, senke, ranjeno dete, pa i pojavljuje se tada kada smo pod nekim stresom, kada je neka situacija koja nas triggeruje i podsjeća nas na onaj moment kad smo kao deca bili nemoćni i bespomoćni. Aha, dobro. I kad ohrabrujemo to dete, u stvari ono je mnogo snažnije u nama i nećemo tako burno reagovati na nešto, a onda i mi u psihoterapiji ohrabrujemo ove odrasle deo. Dobro, tako je nekad bilo u prošlosti, ali danas imaš i odrasli deo u sebi, hajde zauzmi se za sebe. Tako da što je jače to dete, da kažem, i što je srećnije i ono što kaže sunčano to dete, to ćemo mi lakše izlaziti na kraj sa stresovima, sa problemima, sa životnim teškoćama. Međutim, uvek će teškoće biti. I ima još jedna dimenzija toga koja se meni mnogo više sviđa, moram da priznam, a to je što smo mi zapravo time što podstičemo to takozvano dete u sebi, zapravo podstičemo tu kreativnost i slobodu koju smo zaboravili čim se ono stavili u školu. Znači, čim smo došli u školu, nama su tap, uobličili nas... Tako, stavili su nas u kalup. U kalup, jeste. I kako god neko... Sećaš si sama gotovo koliko je talentovane, pa i po sebi, a i talentovane dece, male bile. Čim krenu u školu, ovamo namo uđe u sistem, to počne da bude no-no, da se ti nešto sad pitaš drugačije, da postavljaš glupa pitanja. I, ali bilo je neki profesora koji su obožavala. Ali redko, redko. Znači, u većini... Pa zato što sve ta deca traže veću pažnju, to je realno. Traže više napora da im se posvetiš. Oni te pitaju nešto, mislim da današnji nastavnici najviše mrze to što ima mnogo pitanja na koje nemaju odgovor. Tako je. I to je onda problematično. I dobro je, znači, s te strane zapravo pišući o tome i zato čovjek zapravo otkriva i tu svoju staru kreativnost, znači počinje da se igra. Jo, to je genijalno. To je ono što je fantastično. Morat ću da probam. Dovedemo treću gošću, Anči Cupka tamo. Ana je također moj ovde sagovornik, bila u nekoliko navrata, bila je sjajna. Ana Rodić, trener za lični razvoj, ja sam to dobro rekla sada. Life coach, da kažemo, to sigurno lakše razumeti. A danas smo obe u crvenom, vidi ovo. Dobro večer. Lista nam je čak i nijansa. Pogledaj kako se isto slika crveno. Crveno na radost, da, da. Da, vidi bre gde si, da. Ali crveno je baš lepo boja. Izvoli, sedi, molim te. Dobro večer. Kako ti savjetuješ svojim klijentima da probude to dete u sebi? Slušala sam sad Darka i Bilju i upravo je to nešto što i ja radim povremeno sa svojim klijentima i baš sam se setila jedno od posljednjih sesija koju sam imala sa jednom mlađom devojkom, ali koja je poprilično emotivna povodom svog detinjstva u kome se osjećala poprilično, ajde kažem, zapostavljena od svoje majke, gde su imale malo zamenjene uloge. Ona je nosila previše odgovornosti, da. Onda se setila jedne situacije kada je
Bilo je jako zanimljivo, nešto se desilo, onda ona sedela iza stola i plakala, ne bih sad detalje, jel, zbog privatnosti, iako ne iznosim ime, ali opet hoću da kažem da sam je ja zamolila, predložila da zamisli sada kako dok kao mala devojčica sedi i plače iza tog stola, zamisli kako uvodi sebe odraslu u tu sliku. I da samo oseti prirodno šta može da uradi, kako može da je uteši. I ona je prosto spontano, jel, osetila da može da priđe, da može da je zagrli, da to dete, jel, ona kao dete, može da da odgovor, da odgovori zagrljem, povratnim zagrljem, i uspela je da se uteši. I to je bilo onako baš emotivno i njoj je mnogo značilo, tako da to su, znači, možemo i pisanje, možemo i vizualizacijom, ali svakako to su delovi nas, pominjali smo i dete i odraslog, znači to se u transakcionoj analizi zove kao roditelj, odrasli i dete, znači psihološki konstrukt ili u stvari delovi naše ličnosti. Kad kažemo dete kao naše dete kao deo ličnosti, to je zapravo svaki onaj trenutak kada mi ispoljavamo recimo slobodu, radost, spontanost, intuiciju, sve ono što inače rade deca. Još meni kažeš da ja nikad nisam odrasla, to hoću da mi kažeš. Ne, hoću da kažem. Hoću da kažem da kad god... Što meni to intenzivno radi na svim nivoima sve vreme. Da, to znači da niko od nas nije zapravo potpuno odrastao, je li tako? Naravno. Samo je pitanje koji deo ličnosti ispoljava u najvećoj meri. Kada to koristimo, jel? Može biti neko stalno u tom neodgovornom detetu, što kažemo, večiti Peter Pan ili zvončica. A dobro, to je nešto poremeće malo, to je već ono infantilnost, mislim, ne pričamo o tome, ali pričamo o detetu, o radoznalosti, o, kako bih rekla, sreći, zadovoljstvu, bivanju u ovom trenutku, pa i nekom vrsti hedonizma, jel, uživanja. Ali, eto, onda imamo tog roditelja u sebi, odnosno to su sve one kritike koje smo možda slušali kao deca, to su zabrane, to su neki moralni kodeksi koje smo usvojili, i taj, da tako kažem, racionalniji deo ličnosti, taj odrasli, to je biti sada i ovde, ali operisati argumentima. Znači, što je malo pre Bilja pomenula, hajde da vidim šta je racionalno sada, kako mogu da sagledam situaciju, da pomognem sebi i iz prošlosti i sada. Sve to može i kroz pisanje da se sprovede, i ja često pomažem kroz pisanje klijentima koji imaju problem recimo sa prioritetima i sa organizacijom, jer kad krenu tako da pričaju šta sve treba da rade, ja onda kažem, dobro, sad sve to ti tu negde lebdi, jel? Teško ti je da se snađeš, ajde sad da popiši prvo bez reda ikakvog sve to što imaš, a onda sagledaj malo. Da li je realno da to ispuniš? Jeste, i poređaj po brojevima. Dan ima 24 sata, ti imaš toliko i toliko energije, šta još imaš pored ovoga od obaveza, ajde da vidimo prosto sad kad si napisala ili napisao to, koliko je realno da to recimo danas uradiš, koliko od toga možeš da preneseš sutra. I onda ljudi kad stave to na papir i vide onako, jel, kvantitativno, i mogu da nekako opipaju, jel, i onda sasvim drugačiji utisak i pristup tome imaju. Kaži mi, jel pišeš ti? Da, pišem. Ja sam 3,5 godine bila saradnik, kolumnista časopisa za lični razvoj Sensa. Kažem bila, zato što, nažalost, prestaje da izlazi taj časopis u pisanoj formi. Meni je baš žao. Sve prelazi u online formu. Žao mi je što danas dosta toga prelazi, ali u tu online formu, ali vreme digitalizacije. Tako da u tom smislu neka svoja iskustva iz prakse i znanja sam delila i sa čitaocima, a pišem i na svojim terapijama. Darko, kada mi napišemo ta neka pisma sebi, drugima i tako dalje, nije loše ako imamo ovako nekog terapeuta ili life coacha da to saberemo, ponesemo pa da im damo da pročitaju? Evo ovako, što se tiče same metode terapijskog pisanja, mi to radimo sami jer je to self-help. Dobro. E sada, kao što su rekli koleginice, u nekim modalitetima terapije se koristi pisanje, vrlo često dnevnika, nekad i još nekih zadataka koje, recimo, dosta se koristi u kognitivno-behavioralnoj terapiji. To baš znam jer imam neke kolege koji baš rade tako, ali sama metoda terapijskog pisanja je zapravo self-help u smislu da mi, da nas pisanje i sami sebe teramo da sami promišljamo te svoje životne priče. To je ta ključna razlika, zato ja kažem da terapija pisanja kao metod nije psihoterapija i nije psihološka pomoć. E sad, kome treba više, odnosno kome to nije dovoljno ili ko ima, na primjer,
terapija pisanjem nije dobra za kliničku depresiju. Znači, to su ozbiljna depresivna stanja koja moraju da se tretiraju i lekovima i, lekovima, i na klinici u radu sa psihijatrom ili psihoterapeutom, svejedno. Ali za blaže oblike depresije, anksioznosti, neuroza nekih blažih i tako dalje i generalno borbe sa životom, stres i to sve, terapija pisanjem je odlično jer čovjek može da radi sam i to je ta ključna razlika. A kome da pišemo, Darko, ovaj, ljubavno pismo? Možemo sebi da napišemo ljubavno pismo? Apsolutno. Apsolutno. Mislim, ta ljubav prema sebi je jedna od ključnih preduslova da bi volili uspešno i druge. I to ne mislim na narcizam. To mora se razdvojiti. Ne, naravno, razdvajamo to. Ljubav prema sebi nije loša. Tako je. Ljubavna pisma sebi su zapravo negujuća pisma koje pišemo sebi. Ja tako to volim da kažem. Mogu razne forme da imaju. Recimo, često imaju... Recimo, da li si Goco ikada napisala, ako se sećaš nekome, pismo zahvalnosti nekom? Yes. Jel telo je? Ja često sretnem ljude koji kažu nikada, recimo, vrlo redko im padne na pamet da napišu pismo zahvalnosti nekome. Znači, nekom... Ja sam se čerci svoje zahvalila. Čerci, na primjer, roditelju, nekom važnoj ličnosti života koji nam je nešto učinila, pomogla da se nekako razvijemo i tako dalje. I to je toliko negujuće, znači, između ostalog, da mi sebe zapravo tom pozitivnom energijom preplavimo i to je fantastično, ja kažem, iscjeljujuće često, tako da je to... Ali zbilja jeste, zato što taj osjećaj zahvalnosti jeste jedan od najplemenitijih osjećanja, zato što tada priznaješ da nisi savršen i da ne možeš sve sam. To je, mislim, jeste suština zahvalnosti, da se zahvališ nekome za to što prosto postoji, mislim, i što je tu i što ti pruža, to što ti pruža. Mislim da nije loše čak zahvaliti se i onima koji su te nečemu naučili kroz svoje negativno delovanje u tvom životu. To je također jedan važan aspekt. Kako pisati pisma onima koji su te povredili? Ta pisma su... Da li je dozvoljeno, da li vi u toj s tim svojim vežbama puštate ljude da budu, mislim, kako bi rekla, ozlojeđeni, da budu crni, da budu... Da, oni, ali volim da im naglasim jednu stvar. Kada pišemo... To se zove pismo opraštanja, ali ne, da malo pojasnim, ne opraštanje u smislu sad ti si meni nešto zlo učinio pa ti ja opraštam. Ne to, to, ne u tom nekom. Nego prosto pismo, ja ga zovem pismo otpuštanja. Znači, pustiš te ljude da odu. Ja recimo nekom kome je strašno povredio, ne mogu da oprostim u suštini duše svoje. Znači, ja ću to da pamtim ceo život, jel tako? I tad samim tim nisam oprostio, jel? Ali bolje da ga pustim. Znači, da on ode i onda kad ga pustim jednom, ja sam s njim završio na jedan... Znači, ono, putu i gumane. Znači, bez mene... E, to mnogo lako zvuči. Jeste. Izuzetno lako zvuči, ali ljudi tome uče godinama. Apsolutno. Mislim, treba pustiti nekog ko je preminuo. To je tek teško. A isto je neophodno za nas. Jer ne možemo dalje. Znači, mi smo stalno, stalno nas ti konci vuku unazad. Znači, stalno kod nosimo 100 kila sa sobom. Znači, to je strašna stvar. Ali može, znači, kroz ove tehnike, jer mi tu zapravo, znate, pismo opraštanja kod nekome nije da sad mi njega pljujemo. Znači, samim tim izuzivamo te žučne emocije, mržnje. Nego je fora da se oslobodimo mržnje. Kroz razumevanje i otpuštanje i ventiliranje emocija. Znači, nemoj da kažem, slušaj bre, Đukelo jedan, znam te bilo što si ovo, što si ono što... To nije pismo o otpuštanju. Počnu tako ljudi, ali vrlo brzo posle vidim... E, to ja isto mislim, da kada krene ti prvo izbaciš tu žuč iz sebe, a kako odmiče pismo, ti zapravo si se toliko ispraznio da više nema potrebe... I ne može to kroz jedno pismo, to mora da ide u malo duže da potraje, znači kroz više pisama, znači da mi to izventiliramo. Ima neki, razmislite o tome. Probajte, uopšte nije loše ovo. Razmišljam, nekim ljudima bih samo napisala jednu reč. Idi. I to je dovoljno. I to je dovoljno. Apsolutno. Mislim, nema razloga za... Jer tebi to znači. Tako je. Znači, zato kažem, mi ta pisma ne šaljamo, jer to nama znači. Mi se iščistimo iznutra. Oni su takvi kakvi jesu. Njih ne možemo da promenimo, ali možemo da utičemo na svoje emocije i svoje razumevanje stvari i onda dobijemo to olakšanje. Rekla meni jedna moja tetka Branka, koja je tako isto onako ezoterična poput mene, sve voli da čuje nešto, svašta proba. I rekla mi je, sine, da ti kaže da nešto, kada te neko mnogo smara, nervira, ne bi žela ti se pojavlju u životu, da te ne zove, da ti kaže, napiši njegovo ime na papirić, zgužvaj ga ali kaže, mali papirić nek bude. Izgužaj ga najviše što možeš i ubaci u zamrzivač negde daleko, tamo iza onog mesa i kaže, pusti ga da se zamrzne. Evo samo bi trebalo... A znate da to radi? Da, radi. Ja bih samo nešto... Ali radi stvarno. Apsolutno. Evo da dodam jednu stvar. Ti si sveta kreativnosti. Znaš vrlo dobro. Sećaš se one čuvene pesme Čekaj me.
Ja ću sigurno doći. Ja ću sigurno doći. Da. Znači, ta pesma koja je, evo ja, meni, ili Jesenjina, ovo je ne pesma o Keruši. Znači, dobro. Mi kroz takve pesme doživljamo katarzu. Znači, nama se plačamo. Znači, potpuno se duša otvori i to je to lekovito u toj celoj priči. Znači, i tu se spaja, zato ja volim terapijsko pisanje, zato što veruj mi, znaš šta ljudi pišu. To je, ne možda veruješ uopšte za ljude koji nikad nisam, ne bi rekao da će ikada dođu u kontakt sa nekim, jer ima, recimo, ne samo konstrukcija, nego ima i pesma. Ima jedna moja klinkinja imala velik nos. I to je strašno nerviralo. I strašno je to upatilo oko toga. Nikada se gledao, gledalo i tako da. I onda sam ja nagovorio da ima jedna vežba koja se napiši, da piši pesmu o tom nosu. Gledaj se, ogledalo i napiši pesmu o tom nosu. Ona je prvo odbijela, to je bilo... Da, zato što ljudi misle da pesma mora da se rimuje. Ne, da, i sramota je. Ja kažem, samo slobodno pesmu pusti da ide, ona ne mora da se rimuje. Napisala je rimovanu pesmu i bila je srećna u svom nosu. Znači, zaboravila je na operacije, na sve to, veruj mi. Ma to je fenomenal. A gde to može da se nađe do terapijske? Kako da dođe mi? Ima knjiga, moja priručnik terapijsko pisanje i na mom sajtu darkotadić.com ima puno tekstova i besplatno na crkvu. Ali vi držite neke seminare, kurseve i tako dalje? Apsolutno, držim kurseve, znači mentorski 1 na 1, a ima i online radionice gde bi ljudi mogu sami da probaju pa da vide ako im se dopadne. Jo, baš je divno. Jel biste probale ovo? Pa probale smo, kako ne. Stvarno? Pa izuzetno, to su terapije koje... mislim, mi same, odnosno ja sama prolazim kroz razne vrste terapije, između ostalog i pisanjem. Doduše, sa Darkom sam sarađivala po osnovu podcasta, bila sam gost također kao i Bilja kod njega u podcastu, ali pišem svašta, pišem ne samo o prošlosti, pišem i o budućnosti i to je jako važno. A, dobro, da ti pomogu da vizualizuješ ono što bih te želala ostaviš. Tako je. I skoro sam našla neke svoje sveske ispisane, gomila njih. I baš sam listala i ježila sam se svaka da sam shvatila koliko se toga ostvarilo, o čemu sam ne samo maštala, već o sam stavila na papir. Jer kad stavite nešto na papir, nekako kao da dobije svoju čvrstinu. Dobije obavezu. I materializuje se. Materializuje se, jeste. I možda ne mora bukvalno tako da se ispuni, ali vi imate bar neku višu svest o tome, osim da to samo onako negde lebdi u mislima. I... to je upravo što radim i sa svojim klijentima, znači kažem im, ajde sad da zamisli taj i taj scenariju, zamisli da će to tako da se desi i prosto čak i ako se ne desi, njihove misli odu, bar to vreme dok pišu, odu u tom pravcu, fokus im je u tom pravcu, ne može da bude na nečemu drugom. Samim tim imaju pozitivnu vibraciju, vibriraju na pozitivnu misao i tako dalje. I zamišljaju sebe, znači koriste svoju maštu u svoju korist, jer mi mnogo često maštu koristimo u svoju štetu. I onda kad neko kaže, ma šta bi moglo da se desi? Tako je, kad neko kaže, ma pusti, šta ti izmišljaš? Pa izmišljaš i da će da ti se desi nešto loše, zar ne? Svakako izmišljaš. 99%, ja mislim, zamišljenih loših scenarija se nikada ne desi. Tako je. Biljo, je li važna mašta? Ajde objasnim, molim te sada ljudima koji ovo gledaju, da kroz pisanje, zašto je važno buditi maštu svoju? Pa, da, ne samo u pisanju, nego u svemu. Evo, Ana je sad lepo rekla. Prosto, kada imamo maštu, imamo mnoštvo mogućnosti ispred nas, ali ja isto moram reći da je mašta pomalo i ograničena našom prošlošću. Vrlo često klijenti, evo moji, koji nisu obradili neke stvari iz prošlosti, recimo, bili su jako lošim nekim brakovima, ali su imali jako loše veze, nikako se ne usuđuju da uđu u narednu i kad ja kažem dobro kako zamišljaš ti sada u budućnosti vezu, nikako to ne mogu da zamislim. Ja uopšte ne mogu da... Tako da mi ne možemo ni da vizualizujemo bolju budućnost, ni da zamislimo ako imamo neke nerešene probleme u prošlosti. To je ono što kaže Darko, pusti Bog te mazo više. Ok, ali ima i ona, ne znam jeste gledali, It's not about the nail, gde mali filmić, možete na YouTube da nađete od minuta, gde devojka uporno ima ovako ekser i ona uporno dečku govori, strašno me boli i u glavi mi je teško i sad on vidi i hoće da kaže, ali ti imaš, nemoj da mi spominješ ekser, baš me boli. I sad on saosjeća sa njom i on kaže, pa vidim da ti je teško. Onako se suzdržava da ne kaže opet ekser, ali nešto ti je baš, pa vidim ti je teško. On kaže, jao, hvala ti, baš si me razumio. I sad oni kreću da se poljube, ali naravno ekser udara. E, to je to što mi, nekada ljudi znaju i šta je rešenje, ali im je, ne mogu da izvuku to nešto što ih muči, jer nisu još uvek spremni. A i plaše se šta će to da izađe.
Tako da ja mislim da je to pisanje odlično da čovjek dođe u kontakt sa osjećanjima, sa nesvesnim i onda naravno može da ih materializuje. I da ih materializuje. E sad, ono što mogu i ljudi koji ne mogu da zamisle bolju budućnost da urade, to je ta mašta gde mogu da stanu u ulogu u cipele ovoga i onoga i zamisli da si ovaj, zamisli, evo, ja sad ne mogu da zamisli ništa. Dobro, ali zamisli da imaš neke moći, da si čarobnjak. Pa upravo to, ajde da ispričaš neku svoju priču iz te uloge. A pošto radim ovu partnersku terapiju, vrlo često mi dolaze ljudi koji ne znaju da li da ostanu u nekoj vezi ili ne, onda im ja ne dajem onu, kako da kažem, onu poznatu, ajde ispiši šta je sve plus, šta je sve minus, nego upravo ovo što Darko kaže terapijski, kažem, hajde zamisli i napiši jednu priču gde si ti advokat koji se bori za ovaj odnos. Bori se i navedi sve šta je vredno, zašto trebaš da ostaneš u ovom odnosu. I kad to sve napišeš, tu priču, a onda budi suprotni advokat koji obara sve, koji govori ne, ali ovo, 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 e, onda radimo nešto drugo. Kad dođu s tim na psihoterapiju, onda ulaze u različite uloge. I na kraju to posmatraju sa strane. Ljudi stvarno pristaju na to. Evo, to vi kad pričate, meni to deluje tako nerealno. Znaš, kad mi to pričaš, da ljudi, jel možete sebe da zamislite da se igrate ovih uloga? Da, vidiš, neko kaže ne. Neko kaže, većina kaže da. Pa kako? Kako kome to leži. Mislim, mi naravno i na psihoterapiji nećemo sa svakim. Morate li izaberete metodu koja najviše nekome odgovara. Da, da, da. Ali ovo je već ulaženje u uloge, to je psihodramski rad. Dakle, to je isto, to ima isto veze sa tim dečijim delom. A, koliko je neko slobodan i koliko želi da se igra u životu. Da uđe, tako. Kada je Darko rekao pusti nekoga da ode, to toliko lako zvuči. Zvuči kao da je to, kažeš sad, važi, nema problema. Zapravo mi se sve vreme trudimo nekog da zadržimo za sebe, uz sebe, jer nam on nam stalno fali. Jer čak i loše emocije kada pustimo, nekako imamo osjećaj kao da, što ti kažeš, smo izvadili ekser iz glave. Da, i praznina se pojavi. Tako je, i onda se plašimo da popunimo tu prazninu. Šta u praksi i kako najlakše da doći do tog pusti, pored pisanja? Različiti su načini. Osoba može opet kroz te projekcije da zamisli sa onim što danas je imao od informacije i što danas osjeća, šta bi se moglo desiti u budućnosti ukoliko ništa ne promeni, ukoliko ne pusti tu osobu i ukoliko nastavi da živi u istom odnosu i u istoj srazmeri sa tom osobom, i onda to može isto da stavi na papir. Kako će tvoj život izgledati za godinu dana, 5, 10 ili na kraju tvog života, što bude vrlo emotivno na samrtnoj postelji, ako i dalje nosiš taj teret. I ako i dalje nosiš taj teret, u vidu te osobe, recimo. A kako će izgledati za 5, 10 godina ili 15, ukoliko se toga oslobodiš? I onda, što je rekla Bilja, možemo da koristimo procesi. Zato da ne, pa ne može to... Da, kompleksno je, kompleksno je. Da, danas sam baš imala jednog čoveka gde je u potpuno disfunkcionalnoj vezi i dolazili su njih dvoje kod mene na partnersku terapiju. Neverovatno, znači toliko se svađaju i toliko to ne ide individualno, oni su okej, ali oni zajedno kao takvi nikako to ne ide. I ja nasamo kad sam i s njom i sa njim pričala, ali dobro, što tebe sprečava? I sad vidite, čovjek koji je ovako racionalan, sve on kaže, ali ja ne znam kako će ona bez mene. Kažem, pa ona nije dete, samo se sjeti da ona nije dete, ona je odrasla osoba. I ona može da nastavi dalje. Zašto misliš da prestankom tog odnosa da će njoj da bude loša? Ona je super funkcionisala sa mnom i vjerojatno sa mnogim drugim ljudima. Jasno. Zato što će njemu da bude loša jer je on navikao da bude ulozi spasioca i onda ne zna šta će. A to do toga treba doći. Pa treba doći, naravno. Da ne pričamo o tome da ta vrsta osjećanja, griže savesti je potpuno zavisnički odnos. Mislim, to ljudi vole da imaju osjećaj griže savesti. Tako da mi na psihoterapiji malo razumemo to što im je ekser tu i što hoće da pričaju o tome, a malo im govorimo, vidi, imaš ekser. Možeš da se suočiš. Da, da.
Evo sad nešto na temu terapije pisanjem. Kaže, prošle godine je Cambridge University Press objavio zanimljivo istraživanje koje je obuhvatilo studiju grupe ljudi od kojih je traženo da se bave izraženim terapijskim pisanjem 15 do 20 minuta dnevno, a da ne umanjuju svoje emocije. Istraživanje je pokazalo da ljudi koji nisu bili stidljivi u izražavanju emocija koje su doživjeli tokom pisanja imali su bolje indekse fizičkog i mentalnog zdravlja od onih koji su pisali o neutralnim temama. Je li to istina? Istina. Znaš kako, i suština toga je, ja upravo se nadovežem, ovo što su koleginice rekle, suština toga je zapravo, po meni, ja tako to shvatam, u onoj maksimi koja je toliko izanđala, ali je toliko tačna, a to je kakvi su ti misli, takav ti je život. Jeste. Ja sam duboko ubeđen u tu ideju. Znači, jako je to, kažem, izraubovano do besvesti da ljudi su izgubili smisao, neko kažu, to su reči oca Tadeja, ja sam našao to Marko Aurelije rekao. Jes, jasno. Marko. A ko zna ko je još pre njega rekao. Ja samo citiram odgovor. Znači, to je zapravo jedna od velikih ljudskih istina. Znači, ljudi su to znali od uvek. Samo što su to... U stari Latini su imali svašta od tih sentenci, vrlo interesantno. Da. I sad, znači, ako je to tako, znači, terapijsko pisanje je zapravo jedna od osnovnih njegovih zadataka je da mi kroz to, kroz vežbe, otkrijemo kako mislimo. To je poenta priče. E, dobro, znači mehanizam svojih misli. I znaš kako, to uvijek možda proveriš, recimo, pitaš najboljeg prijatelja ili prijateljicu, je li ja stvarno ovo reči često koristim, recimo, u razgovoru. Dobro. I oni kažu, pa da, ako su iskreni reći, ti koristiš ove, koristiš ono. Tako je. I ti onda shvatiš, znači, shvatiš da imaš neki pogled na svet, stavovi, uverenja, znači, kroz misli koji ti se stalno vrte. Ako si što god se desi, oni su negativni. Znači, kao da imaju crne naočare neke. A imaš i one koji su naivni i dobrodušni. Znači, i sve gledaju dobrodušno. Ja govorim o ekstremima, da prosto naglasim u čemu se radi. Znači, kad mi jednom kroz proces pisanja i vreme koje to provedimo, utvrdimo o čemu, kako mislimo, e onda smo na pragu da to možemo da menjamo. Znači, kroz terapijsko pisanje mi zapravo započinjemo te neke terapiju svoju sobstvenu. Apsolutno. Znači, ne samo što svi ljudi dožive emotivno pražnjenje. Jasno. Nije sporno. Ali imaš ljudi koji mogu, zaista kad se udube u to, da vide kako misle. I što je najvažnije, ostaje trag. Ako su objektivni da analiziraju. Da, i ti se onda vratiš ono što se pisala pre 6 meseci i vidiš šta si mislila. Znači, o neku tu nema... Samo još nešto da dodam. Tada mogu da uoče određene obrasce. Obrasce, da, obrasce razmišljene. Koje inače ne mogu kada ovako, jer čovek je egocentričan u smislu da je sam sebi i subjekat i objekat, hoću kažem, i upleten je u sadržaj. I sad kad ja pričam, ja verovatno nisam svesna toga šta se govorim ili se ne sjećam posle toga šta sam tačno rekla ili kojim redosledom. Kada to zapisujem i kada posle određenog vremena sedim i čitam ili kada radim s nekim koji je objektivan posmatrač, pa on to čita, iza reči piše nešto, a to je ono što se ponavlja i koji se obrasci ponavlja. Ti od te obrasce, kad jednom uklaviriš da je to tako, postaneš svestan toga, onda od jedan put dobiš jedan viši svet, znači možeš sebe da pratiš dok govoriš, misliš, tako. Gledaš kako ti idu misli. Jer mi mislimo... U principu, mi imamo, kako da kažem, živimo u civilizaciji koja je linearna. Mislimo da sve je 1, 2, 3, 4, 5. Ali misli nisu. Misli idu 1, 8, 12, 6. Tako je, naročito ženske. Tako je. Mozak ženski, pa to je. Iju, pa to varnici, samo ovako. Ali pisanje pomaže da izrazimo neke potpuno nove ideje i saznanja do kojih smo došli. Ja nekako čini se mnogi ljudi čak i stide, zato što, znaš, prvi je taj inicijalni stid da li si dovoljno dobar da nešto napiš. Tako, a drugo, kod terapijskog pisanja, za razliku recimo od klasičnih oblika psihoterapije ili drugih psiholoških pomoći, ovdje si sam, znaš, i ovdje sebi možda kažeš mnoge stvari koje često prećutiš drugima, i terapeutu, a i najboljim prijatelju ili kumi, ne kažeš, znači, ili kažeš uvijeno. Aha, da, upakuješ one celofančiće, da. I druga stvar koja je vrlo važna, mi živimo u kulturi koja stalno forsira emocije, što je... S jedne strane nije loše, ali ja se držim one priče. Ne valje da misliš srcem, a osjećaš mozgom. Obrnuto. Tako je. Znači, treba da misliš mozgom, a osjećaš srcem. Ali mora biti u balansu, ne može samo jedno. Balansu je ključ. Da, ali recimo, da, to kako se ti misli, takav ti je život. Ali nekad nas život dovede do toga da mi promenimo misli. Recimo, neko koji doživa saobraćajnu nesreću ili neko koji je u nekoj ulici pretukao, pošto, izvinite, bavim se traumama, pa to su ti ekstremni događaji. To ekstremno menja čovjeko mišljenje o sebi i o drugima. Dakle, nama nekad jake emocije, kao što su strah, kao što je šok, potpuno može da promeni način na koji gledamo. I ne može čovjek koji je doživio neke velike traume, da mu ti sad kažeš,
E, ali ajde sad ti promeni misli. On ne može, njega vezuju jako jake emocije upravo za to viđenje. Ali to terapijsko pisanje, ja sam uverena, može da pomogne čoveku da dođe do mira, da dođe do drugačijeg pogleda. Ali i same emocije, i ekstremne emocije menjaju način na koje mislimo. A još nešto hoću, sad sam se setila, svako pisanje je jako važno, pa čak i pisanje onih sastava na srpskom jeziku. Ja to stalno govorim svom detetu, da je to ekstremno važno. Govorila sam isto, ali moram da priznam, sad ću da je pohvalim, srećom ne gleda. Napisala je tako dobra dva sastava za poslije dva pismena. Bila sam u fazonu, kako, na koju foru, kad gledaš samo one TikTok, mislim, nisi prepisivala. A zapravo to je to što deca slušaju, kako mi govorimo, imitiraju. Ipak je to, njoj se sve zadržava, znači to što ja blebećem po ceo dan i ne prestajem da je smaram, ipak ima neki svoj neki rezultat. To je također jedna vrlo važna stvar. Ali vidi, oni tamo imaju ocenu. Znaš, ja ne razumem samo zašto mora da se oceni, zato što je to stvar ukusa, da li je, ne pričamo o pravopisu, o gramatici, ali pričamo o ukusu, da li sam ja pogodila temu ili nisam pogodila temu. Nekako to mi, tu mi je malo, tu sam... E sad, šta se dešava u školi? Dešava se da nekad u tim sastavima se otkrije da je u porodici veliko nasilje. Recimo, dete nikad ovako ne bi ispričalo, ali će tamo u sastavu da navede čega se plaši. Moj najveći strah ili već pa će ispasti da se plaši tate, na primer. A ono što se otkriva preko tih sastava je da li je neko žrtva vršničkog nasilja i da li doživio neko seksualno nasilje. Jer nekako dete zna da će to da pročita nastavnica srpskog ili učiteljica. Podsvest ga tera da se otvori. I podsvest, tako je. Tako je. Tako da su vrlo vredni svi ti sastavi i vrlo smo lepo to rešavali u školi dok sam bila. Naravno, obično je nastavnica zatečena. Svi smo mi ljudi pa reagujemo jako emotivno na decu. I onda dolaze na razgovor u PP službu i onda vidimo šta ćemo sa tim u stvari da uradimo, da li ćemo to da prijemo centru socijalni rad, ako već vidimo da su oba roditelje, ili ćemo se obratiti roditeljima pa to rešavati tako. Koja su to pisma koja mislite da su, Darko, najvažnija da naučimo da pišu? Pored puštanja, otpuštanja. Uvek preporučujem da se prvo piše pismo sebi. Sebi. Tako počnemo, da. Pismo sebi. I to imamo dve vrste. Pismo sebi u prošlosti i pismo sebi u budućnosti. Dobro. S tim što ova caka kod pisma u budućnosti je da mi to pismo oročimo. Znači, napišemo i oročimo da ga otvorimo za 5 godina. Ili godinu dana, ili 6 meseci, ili koliko hoćemo. I stvarno ga zapečatimo, napišemo i sakrimo negde. I onda kad dođe to vreme, otvorimo pismo. Druga stvar je da ljudi razumeju da emocije ne dolaze ni otkuda. Znači, mi smo ljudi, kako bih rekao, fizička bića. Znači, mi emocije nepogrešivo osjećamo, kad smo srećni, tužni i tako dalje, tako dalje. Imamo fizičke manifestacije. Ali uvek, iza svake emocije stoji jedna misao koja je, nažalost, često toliko brza, da mi apsolutno nismo svesni. Ne registrujemo uopšte. E, pisanje nam daje tu zadršku. Znači, možemo da utvrdimo šta smo mislili. Aha, kad smo nešto osetili. Tako je. Jer, kao što je Biljana rekla, postoje neki spoljni događaj na koje mi nemamo uticaj. Neko nas lupi, zvekne, ošamari, opsuje, ne znam, pa se mi uzbudimo i tako dalje. Ali mnoge stvari mi dobijemo iznutra. I onda kad to prođe kroz te naše filtere iz detinjstva, obrazovanja i tako dalje, i onda shvatiš kao i zamas našu životu. Svi mi ništa nije onako kao što izgleda. Znači, svako od nas drugačije gleda na stvarnost. Nemo ti isto stvar. U odnosu na svoje iskustva, tako dalje. E tu ono što mene kod književnosti, zato ja volim da kažem, taj katarzičan efekat koji mi dobijemo kroz pesme. Svi slušamo pesme. Ja kažem, često volim da kažem, kafana je za veliki broj ljudi najbolja terapija. Znači, odu lepo ljudi tamo, isplaču se, znaju sve što treba, izvesele se. Specifične su naše kafane, sve su ove to neke tužne porodične priče. Ali uzmi, proširi to i na koncerte. Znači, generalno, pa i na kraju čovjek kad sam sluša neku pesmu, on doživi nešto. Tako i kad pročitaš i knjigu, neku dobru, doživiš katarzu. Ili kad doživiš, recimo, dobar film, pa danima razmišljaš o tome. Napisao čitavu knjigu o studentu koji je bio babavu, a posle se zvao Dostojevski. Da, tako je. Kaži Biljo.
Htjela sam reći, mi živimo u vreme ne emocije, nego manipulacije emocijama. U vreme manipulacije emocijama. Tako je, iskorišćavanjem. Iskorišćavanje, naravno. Pričali smo već o teroru, radosti i sreće. Ali šta je interesantno? Moje iskustvo pokazuje da ljudi nisu... Ne mogu, oni osjećaju nešto, ali ne mogu da imenuju šta to osjećaju. Recimo, ja koristim one... Naravno, klinci koji nemaju čak ni adekvatnu reč. Nemaju adekvatnu reč, zato ću ja tebe zamoliti, Darko, da mi pomogneš, pošto upravo izrađujem karte koje se bave emocijama, bit će slike jedne veverice u različitim raspoloženjima i tebe, i ti, Ana, naravno možeš da pomogneš. A okolo će biti reči koje otprilike idu uz tu sliku i uz to osjećanje. Želim da edukujem ljude, na taj način da ih edukujem, da umeju da imenuju. Jer mi dok ne imenujemo, dok ne nađemo reč uz neku emociju, mi ne možemo na neki način da je razumemo. Mi uglavnom kada pričamo onda ljudi svede se sve na radost, tugu, bes i tu manje više mislite da ne, i ljubav i to je to. Ali ljubav je toliko kompleksna to kad razložiš što nije samo. Pa koliko puta si bilo u situaciji kad ti si neko drugara, prijatelja, kolega nešto ubedači i ti ga pitaš šta ti, a on kaže ne znam. Da. Milion puta. Znači, on samo osjeća nešto, jel? Ne može da imenuje to. Ili će da kaže, ili će Darko da kaže ono što je popularno danas, depresivan sam, anksiozan sam. Da. A čekaj, postoje reči. Uzbuđen sam, usplahiren sam, uznemiren sam. Znači, postoji toliko toga što može. Isto tako uz ljubav. Stvarno svašta ide. Miljković je rekao, ubi me prejaka reč. Znači, reči su užasno važne. Znači, oštri od mača i metka. One jesu ograničene, ali su nešto što čoveka razlikuje od životinje i daju nam spektar mogućnosti da možemo da izrazimo i ono što osjećamo. Da verbalizujemo, da. I da manipulišemo s time. I da manipulišemo. Sad zavisi kako, mislim, ne možemo zbog toga ne učiti ljude kako da se izražavaju. Apsolutno. Do svakoga je kako će da koristi. Ali možeš naučiti ga kako tvoje reči deluju na druge ljude. Tako je. I to je važno. Ja znam da sam vrlo oštra u svom obraćanju i da sam vrlo, kako bih rekla, in medias stres, što bi rekli Latini. Vrlo sam direktna, u srž stvari uvek idem, ali ja to zahtevam od drugih i nemam problem kada to drugi kažu meni. Znači, nisam u fazonu, ja ću sad tebi direktno, a ti sad meni moraš da ugađaš i da okolišaš. Ali to nije uvek prijatno drugim ljudima i meni je to jasno. Ali to pokazuje ti druge poštuješ i da ih vidiš kao odrasle ljude koji će da izdrže ljutnju ili što je frustraciju, jer mi kao odrasli, mi smo tu da frustriramo. Jeste, drugog oca, znaš da ti si ređi primjerak toga. Znači, ljudi najčešće idu, znaš kao ono čuveno, ja često u mojim drugarima i prijatelja kažem, hoćeš da ti kažem istinu ili da ostanemo prijatelji? Da, tako je. Znači, to je ono čuveno, jel? I sad, ako, znaš, to dobro primaju ljudi koji su slični tebi ili koji su čvrsti i stabilni, znači mogu to podnesu, ali većina često ne. I onda tu počinjemo i mi sami onda da biramo reči pa da okolišamo ovo ono. Tek onda se ne razumemo, znači jer tek onda oni nemaju pojma što smo mi teli. Pa vidi, tamo gde ja moram da biram reči sa svojim prijateljima da me slučajno ne bi pogrešno shvatili, onda meni tu nije ni mesto. Dobro, ali ja bih malo tu imala jednu repliku u smislu toga da repliciraj. Hoću da kažem, ja nisam zagovornik toga da se apsolutno, da tako kažem, sirovo izbaci istina, jer nisu svi sposobni to da adekvatno podnesu. Tako je, ja sam to učila da naučim da uvremenim istinu. Tako, znači treba biti taktičan. To je odgovorno obraćanje, pa da. Jer nisu svi, recimo ti pretpostavljam da znaš ko može to da primi, da svari šta da radi s tim. Ali zamisli sada ako je sagovornik osoba koju, što kaže Darko, ubije ta reč za koju ti jednostavno ti ili bilo ko drugi misli da može tako da pljusne. Znači, istina se može reći na različite načine koji mogu biti ovaj. Nekad je ta šok terapija čak vrlo lekovita, ja da ti kažem. Čak i za slabiće i za ljude koji ne mogu da podnesu. Jesu, treba proceniti. Prosto kao šamar, znaš, da te malo... Ali ne znaš kad će kome kako, jel? Epa, sad još u kvuk, pasuj da gledam. Ne mogu. Vidi, da ti kažem nešto, meni je stalo. U stvari više, zapravo, kad to malo sve analiziramo, mi više pazimo na nepoznate ljude koji nam nisu bliski, nego što pazimo na one koje volimo i koje su nam bliski. I tu si rekla odlično stvar. Mi neprekidno pazimo na druge. Tako je. To je. I sad, znaš ono, kad ti, recimo, dođeš na terapiju kod psihoterapeuta, ti jednom počneš se baviš sobom.
Ili kad počneš da pišeš, se baviš terapijom pisanjem, ti se zapravo počneš da se baviš sobom. To je šok za mnoge ljude. Ima recimo jedna vežba u terapijskom pisanju koja se zove pisanje ogledalo. Vežba gleda ovako. Staviš ogledalo, ono za šminku i to veliko ispred sebe. Upa, to imam koliko hoćeš. Jeste, i staneš i pišeš 20 minuta gledajući u sebe. To je šok za ljude. Šok. Što si lepe trepavice, kako ti je lepa koža. Jer ono, znaš, od jedan put ljudi počukuju, iako se stalno gledaju ogledalo, šminkaju se ili se podešava i nešto, kad imaš zadatak da pišeš, da gledaš u svoj lik. Imam jedno pitanje, Darko. Ali mora budem našminka ili ne našminka? Ne, ne, ne. Ne našminka? Ne. I mnogi ljudi, veruj mi, prvi put kad se suoče sa sobom, to je katastrofa. Prvo pišu, naravno, izgledu. Ali onda kako vreme odmiče, kada iscrpu to kako izgledaju, onda počnu misliti da im se vole. Pa nemojte da pocenjujete žene, mi možemo da idemo do raznih detalja. Juju, žene šta sve vide na svom licu, vi to ne vidite ni pod lupom. Ali ono što sam vidio šta žene vide iza svog lica, to je tek interesantno. Je li tako? To je šok za mnogi ljudi. A i to je tačno. Je li istina da žene bolje verbalizuju svoje emocije muškaraca? A zašto su onda muškarci bolji plodni književnici tokom istorije kad mi to malo sve analiziramo? Žene bolje verbalizuju, ali muškarci zelo bolje zapisuju, bar do sad. Ili ih bolje kite. Pa dobro. Mislim, bolje ih, kako bih rekla, nakite, bolje ih slože. Mi smo malo to, taj ženski, pa bi sve napisala, pa onda to neki bude bućkuriš. Da, možda to ima veze i sa fiziologijom, razlikom između muškog i ženskog mozga, a ima veze i sa kulturom i sa načinom na koji se vaspitavaju devojčice i dečaci. Dobro. Jer dečaci više treba da obraćaju pažnju na ponašanje, na rešenje, na sport. I nekako je kao sramota da dečaci i plaču i da iskazuju emocije i da se priča s njima emocije. Pričam generalno, sad naravno da je različito po porodicama. Ako devojčica se nekako ohrabruje, pa kako si, pa kako se osjećaš, pa kako se ona osjećala i nekako to razvija tu naviku. Tako da mislim, evo, verujem da ćete se i vi složiti da je jako važno emocionalno opismenjavanje, što u školama još uvijek ne postoji. Ali bez toga, prosto i dalje ćemo ostati ovako nemuštim jezikom da pričamo. Naravno, nekad su reči suvišne. To je tačno. Nekad su stvarno suvišne. Darko, sa koliko godina je poželjno početi da se baviš? Ili možeš, kad već naučiš da pišeš, da to kreneš, ili moraš da imaš ipak neku starost da bi se bavio terapijskim pisanjem? Pa, otprilike nekako... Ko je najmlađi, recimo, klijent koga ste imali? Pa, najmlađi klijent ima 18 godina. Pa dobro, to objektivno to kad za adolescencije pri kraju. Tako je, to je prilike tu kad se već negdje čovjek koliko toliko formira i u emotivnom smislu se već malo očusni formira. Ima nekog iskustva. Tako je, ali opet ono što kažem, znači ključ za bavljanje terapijskim pisanjem je dovoljno znaš sva slova, to je to. Znači, ne moraš uopšte da si... Ali vi obraćate pažnju na tačka, zarez... Ne, ništa, ništa. Ništa, da si sintaksa, gramatika, uopšte nije bitno. Znači, bitno je samo taj proces zapisivanja. A onda to se malo i izgradi, čini mi se. Ja bi, Boga mi bi ja vodila računa. Pa to ne, to ne damo. Ne date da budem literarna. Ne, zato što to odmah, to te odmah tera na neku strukturu koja je već očvrsla. A u stvari hoćete da mi budemo ono što jesmo. Tako je. I to je ključ. E, to ko ima literalne ambicije, on ide na kreativno pisanje gdje uči zanat. Dobro. To je iz druga priča. Dobro. Je li to učite? Da, apsolutno. Ja sam završio dramaturgiju, meni je to osnovna delatnost. I to je druga priča potpuno. Što ljudi uče zanat i oni koji imaju talenta mogu da to uče kako da spakuju na mnogo brži način nego sami kad bi to radili. Dobro. I to je glavna razlika, znači, između te dve stvari. Gde to može se učiti o kreativno pisanje? Isto može kod mene, znači, a ja to predajem i na fakultetu, znači, u Apironu. Kasno mi za fakultet, a može, ja držim i kreativne i terapijske radionice. Kreativno pisanje je vrlo, vrlo korisno danas, ako imate Instagram i ako se bavite marketingom, to je vrlo bitno da nađeš ključnu reč, da sastaviš. Meni to ide, pa mogla bih malo da radim na sebi. Devojke i Darko, hvala vam puno, bili ste fantastični. Hvala.